I pozdrav ljudi moji dobri, dobrodošli u novi video. Ako ste novi na kanalu, ne mrzim vas, ostavite subscribe. Ako želite, možete me zapratiti na društvenim mrežama, svi linkovi su u opisu videa. Dakle, ovo je moj novi kamion, nešto sam čitao po internetu, kažu da je ovo jedan od najboljih kamiona u igrici. Ja sam ga nešto malo testirao i mogu vam reći da sam prezadovoljan. Dakle, evo stavio sam ovu prikolicu, pardon. Dakle, ono što mi se sviđa kod ove igrice je to što kad kupiš jednu prikolicu možda je koristiš za bilo koji kamion, tako da ja treba da dostavim neki cement na neku strugaru, čini mi se, tako da palimo mašineriju i idemo da vidimo kako ide. Ovo bi trebalo da je onaj ruski Kamaz ili kako se tačno zove. Ovde vamo sa desne strane mi se nalazi, možda sam čak i bio tamo u nekom od prethodnih videa. Tu se nalazi cement koji moram da utovarim. To je negde tamo. Sad ćemo da vidimo i gde. Nije nešto brz, ali dobro, kamion sa ovoliko osovina na ovom terenu i ne treba da bude brz. E, dakle, C, ne, spar, ne, ne, cement, dva komada treba, ali tako, dva cementa. Dakle, idemo F, F, ok, truck is utovaren. Ok, idemo napred. Ajde vidimo kako će ovaj da ide po blatu. Kažem vam, testirao sam ga, ali sam vukao onu dugačku prikolicu. I tu se nije pokazao loše uopšte. Iako nije sve u fullu, one ocene, nema sve u fullu. Tako da, vidjet ćemo kako će sada se pokaže. Koliko cementa je, jebote. Sve vreme ide trećom, četvrtom. Okej. Lepo. Ne, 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 ne. Uopšte se ne guši, čovječe, sve vreme ide četvrtom. Iako je fino natovaren. Leo. Ovo znači da na njega može se tovari kokoš. Samo bacim pogled na sekund ili idem pravim putem. O, da. Alo, alo, alo. Ujebote. Kakvi tereni, majko moje. Ovo se vodi kao put, jel da? Pa i nije vam neki put, jebote. Ajde, Azov, ajde, Azov. Thank you.
Dobro je. I ovo je put, jel da? Kakvi putevi, prosto za poželjeti otići tamo je. Idemo u Afriku da sadimo papriku. Znate onu žutu. Ok, mislio sam da neko da me pridrži da se ne prevrnem, ali ne treba. Ne za nju, bre, idiote. Kakav je azo. Okej, ovdje sam se zajebo, htio sam nekako izgledao naprijed. Koliko zajeban put, jebote, uza kamion. Ovo da je ovdje katapilar ne bi bilo problema. Pogledajte vi koliko je on uži, brate. I ovo je put, jel da? Em je baruština, em je visoko. Ali ima lepo vešanje, lepo se savija, tako da... Ok, ljudi moji, ovo će bude izgleda nemoguće ovako. Ajde da probamo još jednu. Ok. Kuda sada? Sada kuda, ludnica je svuda. Jebota me senka zajebala. Ne mogu da izvalim gdje je najpametnije proći. Hoćeš li se uvatiti za ono tamo, a? Ili nećeš? Okej, ajde ti me drži. Aj mi konja za trku imamo, siso! Aj sad me ti drži. To ti pričam. Okej.
Kako sam ovo na... Na prevaru odradio. Where is the strugara? Tamo, a? Jebote, od ovog može se rikne. Azo, Azo, šta ti meni radiš? Samo je bitno da se ne prevrne u ovakvim situacijama. Šta li ja vrtim ovu kameru, brate, mili? What the fuck? A jebem li ti kamen? Išli smo u Afriku da sadimo papriku, znate onu žutu i invali ljutu. Au! Voli se zaglavit, a? Divota. E, Azov, Azov! Oš me držiš tako, a? Okej. Koliko ovaj čekrk znači, ljudi moji, pa to je čudo jedno, e. Okej, bilo bi lepo upaliti svetla. Stižemo! Cicl of cargo. Cicl, cicl, cicl. Ja pričam engleski ko Andrija Milošević slovenački. Mislim, možda Andrija zna slovenački, ali ja pričam ono što sam vidio u seriji. Finally! Cement na strugaru! Šta će im? Pitaj Boga! Okej. Još jedna misija! Uspešna! Jej, stage complete! Okej, ovo je za neki sljedeći, za neku sljedeću dostavu. Ljudi moji dobri, ako vam se svidio video, znate sve što treba da radite, ako želite, naravno. Ako ne želite i nije vam se svidio, ja ću se potruditi da vam se neki drugi svidi i da vi poželite da ostavite like i subscribe. Pozdravljam vas puno i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!